27 godina Snežana Kalamković se trudi da prenese znanje iz hemije učenicima Novosadske osnovne škole Prva Vojvođanska brigada. Trud da đaci imaju što više osnovnog znanja i praktične nastave nagrađen je titulom najbolje nastavnice na ovogodišnjoj konferenciji Asocijacije najboljih nastavnika XU održane u Sarajevu. Ima 27 kriterijuma, sve se boduje, znači i da li vodite đake na takmičenja, da li imate svoje udžbenike izdate, da li i dalje aktivno učestvujete u pisanju radova, običnih ili naučnih, da li vodite decu na neka stručna usavršavanja, znači kao što ja recimo vodim đake u hemijsku školu da vide, pa sarađujem sa prirodno-matematičkim fakultetom. Ističe da je recept za dobrog nastavnika pažljivo osluškivanje dece. Sadašnje generacije pažnje je 15 minuta, znači sve što kažete u 15 minuta to je to. Znači gledate oglede, ali da te oglede budu efektni i da oni zapamte zbog čega je taj ogled napravljen. Iako je bitno da napravim tu neku korelaciju s drugim predmetima. Da je zaslužno odnela titulu, kažu i njeni učenici. Ja prvenstveno jako volim hemiju kao predmet i ona ga dočara još više da ga baš zavolim. Ima to neku karizmu i često je onako srećna i sad je što nam predaje, ulazi u školu i tako dalje. Tako da to nju odlikuje definitivno. Vesna Prugić-Mileusnić je takođe odnela titulu najbolje nastavnice. U srednjoj i Novosadskoj elektrotehničkoj školi predaje srpski jezik i književnost i ističe da je kreativnost u radu sa decom presudna. Mi smo ti pokretači u učionicama i to deca verovatno prepoznaju i ja se jako radujem kada se oni uključe, jer to je suština. Ne da ja budem proglašena za jednu od najboljih, nego da oni izađu van učionice, da ruše ove zidove i da vide šta je život, da povežu ovo gradivo sa realnošću. Kako ti se čini to što je tvoja nastavnica dobila titulu najboljeg nastavnika? Pa jako mi je drago, svi smo ponosni i mislim da je to stvarno veliki ponos za našu školu. Mi u prvoj godini nismo baš imali priliku da se upoznamo sa njenim radom, zato što je bila sva ona korona i ti problemi, ali za to vreme slala nam je dosta materijala i videa. Ja nisam taj možda tip nekog učenika koji baš isplanira nešto što će da kaže, nego to meni izleti u momentu. Ja ne znam šta će meni iz usta da izleti i onda, bukvalno, kad ja to spomenu, ona to prepoznaje, to je upravo si. Nastavnice tvrde da je podrška u kolektivu važna, te da su za njihove titule podjednako zaslužni i direktori i kolege, ali i roditelji đaka. Mi smo zaista u mraku po mnogo čemu. Pre svega smo nevidljivi. Međutim, u tom mraku sreće je što ipak postoji svetlost. A ta svetlost su dobri nastavnici. Ima ih jako mnogo. Na njih treba obratiti pažnju i bacati fokus reflektora na nastavnike.